I poštovani gledalci, poštovani prijatelji, u sjasetu firmi evo, koje smo uradili, reportaže, ja mislim da su dobre, dolazimo do jedne čudne firme. Imaju fantastičan prilaz, imaju prelepu halu, unutra vidjeli ste kako i šta je, ali ja ne znam šta proizvode. Moram da pitam Darka, generalnog menadžera firme. Firma se prvo zove... Dobro, nisam ja generalni, GTL Packaging, firma se zove GTL Packaging. Dobro. Menadžer nisam ja, sticam okolnosti, menadžer nije tu, danas na putu je. Ali evo mogu da kažem par reči vezano za firmu. Samo izvoli. Firma se bavi proizvodnjom mašina pakerica. Uglavnom je to u mlekarskoj industriji. Radili smo nešto i za industriju proizvodnje sokova, ostalih pića, ali uglavnom je to mlekarska industrija. Plasman robe ovdje u inostranstvu? Uglavnom se radi za poznatog kupca, radi se po ugovoru. To je to nešto više inostranstvo nego ovdje. A koliko imate zaposlenih? Ima nas desetak zaposlenih. Profil zaposlenih? Pa razni profili, u pitanju je električari, inženjeri, mašinski, bravari, majstori i ostali tako. Da ja tebe pitan kao kupac, eventualni kupac, znači kod vas proizvode mogu da kupe i pravna i fizička lica? Pravna lica uglavnom, to su uglavnom firme, mlekare, šta znam. Da imam firmu, da imam lekaru, što bi baš kod tebe kupio, objasni mi tu mašinu? Pa trudimo se da to bude u nekom, eto koliko može kod nas, dobrom kvalitetu, prvenstveno zbog toga. Znači kvalitet, a cene? Cene su normalne. Jel plaćaju na vreme? Pa manje više, da. Radnici se hvale da je kod vas fantastično, da su plate dobre, je li to tačno? Pa trudimo se da bude, ja. I samo sasvim na kraju, sarađujete sa Cvikom iz bara? Nažalost, nemamo saradnju sa njim. Dobro, to bolje nisam pitao, to će ti sečemo. A što se tiče svega ovoga, hvala ti puno na razgovoru. Hvala još jednom što ste nas primili i želimo puno uspeha u radu. Nema na čemu, vama sve najbolje. Eto, poštovani prijatelji, čudna firma, ali rade opasno.